U toku je proslava rođendana Marka Janjuševića, u jednom trenutku stigli su pokloni za Daliru Draković i Filipa Cara od njihove podrške. Momci iz obezbeđenja su uneli poklone i izveli Filipa ispred. Car je odmah počeo da negoduje pa je uzeo slike, a slatkiše podelio sa drugarima. Iako su svi mislili da će ih baciti, ipak je samo sakrio u hotelu zadruga.